Sudbina psa Bekija uzburkala je javnost ove nedelje. Za one neupućenje njega su neformalne vlasnice posle par meseci brige o njemu smestile u azil. Poznate tiktokerke su zbog toga na udaru brojnih influencera. Kako je Beki sad i gde je on tačno? To će proveriti naša reporterka Tijana Vučinović. Tijana, da li se Beki prilagodio novom okruženju? Dobro jutro svima. Evo mi smo ovoga jutra došli u prihvatilište ovde gde se Beki nalazi. Uverili smo se da je on zapravo dobro, energičan je i igra se sa drugim psima. A sada će nam Nikola reći kako se on prilagodio. Nikola, dobro jutro i hvala vam što govorite za tanje. Dobro jutro, hvala puno i vama što ste došli kod nas. Pa moram da kažem da se Beki odmah jako lepo uklopio i da se jako lepo slaže sa drugim kucama. Zapravo jako mu odgovara društvo drugih pasa i veoma jedan aktivan i energičan pas. Hajde da čujemo za početak vašu stranu priče. Dakle, vas su kontaktirale dve sestre, Natalija i Julija Đukić. Šta su vam one rekle? Da, pa one su me kontaktirale i rekle da ova imaju psa kog su pre jednog vremena pronašli na ulici, da su brinule o njemu, vakcinisale, ga očistile od parazita i da sada zapravo ne znaju šta sa njim da rade, jer nemaju vremena da brinu o njemu i da ne bi završio u azilu ili na ulici. Pitale su mi da li bi mogao ja da ga preuzmem dok mu ne pronađemo neki adekvatan dom i ja sam pristao, tako da je Beki stigao kod mene. I evo sada, koliko se pasa nalazi kod vas u prihvatilištu? Trenutno ima 103 psa, juče je bilo 104, ali još jedan pas je pronašao svoj novi dom. I evo da vas pitamo, kako se javila ova ljubav ka psima? Pošto vidimo da je Beki skroz energičan, on, ja ne znam da li će izdržati do kraja ovog uključenja, on baš želi da ide da se igra sa drugim. Tako je, pa ljubav je krenula spontano, sa 8 godina sam spasao prvog psa i kasnije je to nekako krenulo samo od sebe, sada ih eto ima mnogo, a jedan veliki broj pasa i mačaka i još mnogih drugih životinja je prošao, da kažem, kroz moje utočište i otišao u svoje nove domove, pa želim ovu priliku da iskoristim da pozovem ljude da udomljavaju ljubimce, da ne kupuju i da ih udomljavaju naravno za zauvek, kako se odluče da znaju da je to živo biće sa osjećanjima i da je potrebno da ceo život narednih 15 do 20 godina provedu sa njim. I evo naravno kada već apelujemo na udomljavanje, a ne kupovinu kućnih ljubimaca, recite nam da li se neko javio možda za Bekija, da li je bilo zainteresovanih umeđu vremenu s obzirom da je ova priča odjeknula. Da, pa za Beki je bilo nekoliko zainteresovanih ljudi, ali za sada ništa konkretno i ništa ozbiljno, ali eto, nadam se da ćemo, s obzirom na ovu veliku buru, uspeti da mu što pre pronađemo jedan divan dom. I da li su se sestre Đukić javljale nakon što su ga ostavili u azil, da li su ga posjećivali? Naravno, one me svakodnevno kontaktiraju i pitaju kako je on, ostavile su naravno i hranu za njega i sve što treba, rekli su ako bilo šta zatreba za njega da se obratim, tako da ga nisu, da kažem, samo ostavile i otišle, nego se i dalje interesuju za psa i pomažu mi što se tiče objava za udomljavanje i tako dalje. I šta je sve potrebno ovom prihvatilištu kako bi funkcionisao? Da, pa uglavnom mi je najveća pomoć potrebna, da kažem, u vidu hrane i pomoći novčane za veterinarske troškove, jer bukvalno jako je teško pokriti, da kažem, i novčano sve ovo, ali eto, mislim, teško je kupiti hranu, dovoljno kućica za ovaj zimu, ali eto, ja se nadam da će jedan broj ljudi, da kažem, da dođe kao što su i počeli da dolaze, da donose džakove hrane, kućice, pa i lekove za životinje, tako da zimu, da kažem, dočekaju skroz brinute, adekvatno. I eto, apelujem na sve dobre ljude da nas posete. Kako psi izdržavaju zimu? Eto, sad je već krenulo, možemo da kažemo, hladno vreme. Kako oni provode? Da, pa uglavnom je potrebno više hrane, naravno, zimi nego leti. Potrebno nam je slama za kućice. Što više kućica, treba nam još 20-30 kućica da bi psi mogli da se, da kažem, lako da svako ima svoju. I eto, podnose, mislim, neki psi manje vole, neki više, zato pravim sada jednu prostoriju za manje te pse koji će moći da budu skroz na toplom kada je baš hladno i eto, mnogo se trudim pa se nadam da će i ljudi da se potrude zajedno sa mnom.
Nikola, hvala ti puno što si podelio svoje iskustvo sa nama. Mi naravno također želimo da apelujemo dakle, na sve da ne kupuju kućne ljubimce nego da ih udome, a svakako ovom prihvatilištu bi dobro došla svaka pomoć, dakle bilo u vidu hrane ili nekih igračaka za pse, tako da eto želimo da apelujemo i ovim putem. Beki, kao što možete da vidite, je dobro, on se dobro osjeća i evo spreman je za igru sa drugim psima, tako da ne želimo više da ga zadržavamo, sad ćemo malo da ga pustimo da se igra sa ostalima. Toliko za ovo uključenje. Studio. Hvala ti, Tijana. Sad ćemo o tome da li je ovo ispravan ili nehuman potez. Koliko su vozili za pse podobni za njih i da li su influenceri iskoristili ovu priliku da zarade jeftine poene na društvenim mrežama. Razgovaramo sa Aleksandrom Gavrićem iz organizacije Animal Rescue Srbija, Jelenom Jeftović, pravnicom, i Sarom Damjanović, influencerkom. Ajde da počnemo od pravnice. Da li možete da mi objasnite zašto se oko ovoga digla tolika prašina u javnosti i na TikToku? Neko je imao psa, ne može više da ga drži, nije ga pustio na ulicu, dao ga u azil. Prvenstveno zato što je taj pas već bio na ulici, spašen je, odnosno uzet je da živi u kućnim uslovima. Dobro. I nakon toga je predat u azil. Znači, to je po meni lično nehumano, mene lično ova priča veoma potresla, baš iz ovih razloga koje sam navela i pošto znam ljude koji se bave psihologijom pasa i jednostavno te objave da je pas srećan, da maše repom i ostalo. Znači, on misli da ga vode tamo da se igra, da će se vratiti i to je velika trauma. S druge strane, po meni je, da tako kažem, nije bilo potrebno ovoliku pažnju javnosti posvećivati ovom iz razloga što promoviše takozvano neodgovorno vlasništvo. Zato što po meni svako kada uzme životinju, možda je to nekom čudno, ali tako treba da bude, treba da lepo sedne, da vidi, ne pričamo samo o novcu, nego da li ima vremena, da li može se posveti tom psu, psi su socijalna bića i tome slično. Tako da jednostavno ovaj događaj je pokrenuo lavinu, da su prijateljima nekim koji imaju udruženja, počeli ljudi da se obraćaju sa tim, ja mogu da vam donesem psa, da li mogu da ga, oni su to shvatili kao nešto normalno, što nije normalno, a pogotovo što je taj način ostavljanje životinja kod nas predviđeno je prekršajna kazna. Da čujemo Aleksandra. Je li ovo nehumano ili je više humano nego pusti ga na ulicu? Uvijek možete da nađete argumente za i protiv, faktički, s jedne strane. To što vi kažete, ako gledate iz te perspektive, humanije jeste ostaviti ga tu nego izbaciti ga na ulicu. Jer devike su mogli na kraju krajeva i da ga odnesu negde u šumu, negde da ga ostavi i da niko za to ne zna. Međutim, ja bih se skrenuo pažnju javnosti na jednu drugu stvar, a to je tu negde postoji zloupotreba životinja u neke lične svrhe da se ljudi jednostavno malo promovišu, da malo pričaju o tome kako neke stvari rade, navodno, iz humanih razloga. Međutim, ovo što je rekla Jelena, ja se s njom apsolutno slažem. Znači, ako uzimate psa, uzimate bilo koju drugu životinju, ne psa, nego bilo koju drugu životinju, treba prvo da se informišete šta ta životinja zahteva, koje su to vaše obaveze, koje su to finansijske obaveze, veterinarske i razne druge, znači prostor, vreme i sve ostalo. Ako vi uzmete jedno živo biće koje se na vas navikne, jednostavno očekuje da je deo tog čopora, i tek tako ga se rešite, samo ta životinja je potpuno zbunjena. Jeste, upravo je tome se radi. Znači, mi te životinje sve više doživljavamo kao članove porodice. I s te strane, ako treba tako i da ih posmatramo. Nismo uzeli stvar, uzeli ste neke cipele pa ste ih onda izgustirali pa ste ih ostavili negde pa ćete uzeti sljedeći put. Ako hoćete, ćete pokloniti nekome. Znači, nije to stvar, to su živa bića. S te strane, kažem, opet, znači, može da bude i za osudu. Znači, kažem, zavisi s koje strane gledate na stvar. Sve to može da bude i za i protiv. Tako da, kažem, svako nek se postavi u tu poziciju, nek razmisli da li se ponaša kao odgovorni vlasnik. Ako ste uzeli živo biće, znači o njemu treba voditi računa do kraja. Imate slučajeve da su ljudi izbacivali životinje zato što su se deca izgustirala. A imate slučajeve da su ljudi bežali kao izbjeglice iz Sirije, ko zna odakle, nosili su životinje sa sobom, sav taj put peške prelazili. To nam samo pokazuje odgovornost čoveka prema živom biću. Moram da priznam da vam je to dobar argument. Pa jeste, da vam kažem, kad posmatrate iz te perspektive, pomislite kako bi vi sa vašim detetom. Da li bi ga ostavili tek tako, izbacili ga negdje ili stavili negdje? To je baš onako. Znači, jeste, kada, da kažem, to je kao kad dobijemo dete, kada uzmemo te životinje imaju osjećanja, osjećaju i strah, i bol, povezano, i sreću, i radost, sve osjećaju. Samo što ne umiju da kažu. A ko bolje posmatra svoje životinje, znaće šta im poručuju i šta im govore. Znači, kažem, jako je važno, pre nego što uzmemo bilo koju životinju,
da pogledamo prvo u sebe, da vidimo koliko smo mi odgovorni vlasnici i koliko smo spremni da se stvarno žrtvujemo za to živo biće. Znači, to je živo biće, to nije stvar. Saro, ti si influencerka, ali koliko sam shvatio, nije tvoje polje delovanja ovaj život, da ti više sportom baviš. Da, ja sam ceo život bila u sportu, u reprezentaciji mi sveta i tada skroz sam na neku drugu stranu, ali isto tako sam neko koja je vlasnik kućnih ljubimaca ceo svoj život i osoba koja je mnoge pse spasila od sigurne smrti i neko ko će uvek pomoći psu i pomagala ljudima, pomagala psima da nađu prave ljude i da ih udomim. E sad, u ovom slučaju potrudit ću se da budem što je objektivnija i da ne stanem na stranu većine, već da iznesem neko svoje mišljenje. A to je da, sad sam i nakon svega čula da su njih dve zapravo tog psa uzele i da su u startu rekle da će taj pas privremeno biti kod njih. I da su one njega očistile od buva, krpelja, infekcija i da su pokušale da ga udome. Naravno da je azil poslednja opcija i meni je jasno zašto su one izazvale gnev svih ljudi, influencera, posebno vlasnika pasa, jer je nama nepojmivo, ja nikada svog psa ne bih mogla da ostavim. Daću vam primjer da smo mi pre 4 meseca morali našeg psa da uspavamo. Imamo 2 psa, jednog smo morali jer je već bio i star i bolestan. I to je bilo prvi put zapravo u životu da sam ja videla mog oca i brata da plaču. Znači, eto koliko smo mi vezani, koliko je pas vezan također za svog vlasnika i da pas je živo biće koje ima emocije. Ne slažem se sa njihovim postupkom iz razloga što jasno mi je da su htjela da ispromovišu azil. To može na drugačiji način da se uradi. Aha, to je suština. Suština je ta da to nije trebalo tako da ispadne na kraju. Ne mogu da... Prosto ti ako si već uzeo psa i ako je pas već 7 mjeseci kod tebe, onda je red ipak da ga zadržiš do kraja. Ili na kraju krajeva da tražite drugog vlasnika, da tražite drugog vlasnika, ljudi koji vole životinje, imate toliko na kraju krajeva pratilaca, pa tražite i pitate da li ima neko ko želi da uzme ovog psa. Da taj pas ima novi dom, pa da se taj pas, da se izvrši neka tranzicija, da taj pas pređe, prvo da upoznate ljudi i sve ostalo. S jedne strane, ovo je malo šok za psa, jednostavno nagla promjena, on ne zna šta mu se dešava, on jednostavno misli da je, što kaže, on otišao s igre tamo negdje, a u suštini je jednostavno ostavljen. On još uvijek pamti miris vlasnika starih, još uvijek pamti te neke ljude s kojima je živao, još uvijek pamti taj njegov čopor prethodni i on se sigurno pita, znači, jednostavno šta se dešava u njemu. Ali, koliko sam razumeo iz Sarinih reči, one su probale da ga udome kod nekog drugog. One su probale, to su se one nakladno rekle. Ja taj deo nisam ispratila iz starta da ja mogu to da, od samog starta da ja mogu da garantujem da je to stvarno tako bilo, ali one su stvarno rekle da su pokušale da ga udome i da nisu uspele. E sad, ja mislim da samo trebala da budu uporniji u tom i da su stvarno nađu dom ako su već to želele, a ne da ispromovišu to, jer poslaće pogrešnu sliku, ljudi će misliti da je to normalno, onda će ostali ljudi isto odvesti pse u azil. Aha. Ako ne mogu da se brinu. Samo da dodam, ja sam tu priču da su probale da mu nađu dom i da je on uzet kod njih privremeno čula, odnosno objavljena je tek nakon reakcija koje je njihov prvobitni postupak izazvao. I ovo je veoma pogrešno po meni, može me shvati kako god ko hoće, zato što su ljudi imaju veoma ružičaste naočare kada su u pitanju azili. Azili nisu trajno rešenje za životinje, već privremeno. I mene lično, na primer, je pogodilo to. Pas je tamo gde pripada, gde treba da pripada. Znači, svaki pas može da živi u stanu. Evo, ja imam psa koji je 6 godina bio na ulici, pa je sad u stanu i savršeno je tamo. Tako da, mislim, generalno gledano, postupak sam mene te devojke ne interesuje. Iskreno nisam upućena u njihov rad i ostalo, ali samo komentarišem postupak. To što ste vi rekli, promocija azila. Znači, mi sada pričamo o promociji nečega što nije azil. Znači, što po našim propisima u našoj zemlji ne postoji, nije registrovano. Znači, čovek koji je malo pre... Pa ne, mislim, dečko koji se malo pre uključivao, on kaže da to nije azil, da su to njegovi psi. S druge strane, mi imamo neke objave, javne objave po grupama, gde komšije kače neke snimke, gde su zvuci ni malo prijatni. Gde imamo opet javno objavljeno da je čak taj čovek, dečko, kako ga ćemo ga nazvati, objavljivao da je neki, odnosno komšije, pardon, su objavljivala da se postigao neki dogovor da se deo pasa sa tog mesta, kako ga ćemo ga nazvati, pošto azil nije, prihvatilište nije, premesti u državno prihvatilište u Srbobranu i sada u svetlu svega, znači sve ovo javno objavljeno na društvenim mrežama, public postovi, znači to ono što sam ja videla da tamo piše i sada mi je postavljeno pitanje taj Bleki koji je tu,
Možda će on, ako taj dogovor, ako je tačno to da je taj dogovor postignut, završiti u tom nekom državnom prihvatilištu. Možda nađe dom. Možda, mislim, znate, dosta se tu sada tema otvara da bismo mi sad mogli tu, trebalo bi nam jedno 4 ovakve emisije da pretresemo kompletno ovaj slučaj onako od početka do kraja. Dobro, Sara je nešto rekla kao, to si ti zaključila, pretpostavljam da je bio cilj promocija tog. Dobro, ne mislim da je to bio. Ja sam ubeđena... Ako sam čuo, te dve devojke imaju 80.000 pratilaca. Jeste, ali... Teško je, na TikToku teško je verovati, ako su pokušale da ga udome da od 80.000 pratilaca nisu našle nekoga... Ali one su nekako ljude ubedile i ja imam osjećaj kao da su one ubeđene da su one donele najbolju moguću odluku. One su nekako napravile takvu priču da prosto za psa ne može ništa bolje, a zapravo je to poslednja opcija. Ja mislim da one, nisam sigurna da su one imale neku zlu ili lošu nameru, kao što su ih ljudi napali, već da prosto nesnađene su i totalno su nesvesno odradile tako i tako ispalo na kraju. A moram da postavim ovo pitanje. Ja nemam TikTok i nisam baš neki, hajde kažem, fan društvenih mreža. Više sam voajer na Twitteru. Da li ta vaša filozofija influencerska, hajde kažem, pratioci i tako dalje, da li je moguće da su i ovi koji ih napadaju na neki način se promovišu kroz te napade? A dobro, oni uvek jedva čekaju. To je tako. Njima prosto treba neki uzbudljiv događaj i neko dešavanje da bi se svi nakačili i svi krenuli. Oni uvek imaju neko svoje mišljenje, uvek imaju nešto da iznesu. Ja sam baš ostala suzdržana kad je ova tema u pitanju, jer ja sam neko ko se bori protiv sajberkriminala, pričam o nekim drugim temama i skroz moj pravac u nekom drugom. I nikada u životu nisam napadala nikoga na društvenim mrežama, tu odmah da se ogradim. I onda nekako ne volim kada ljudi krenu bez da su se i one oglasile, bez da su čule drugu stranu priče, svi su onako udarili na njih, one stvarno prolaze kroz katastrofalan javni linč trenutno. Ako dozvolite samo da dodam nešto još, Sara je odlično poentirala neke stvari. Poenta jeste u tome da kod nas u Srbiji, a to opet kaže nosi se negdje iz kuće, na kraju krajeva kućno vaspitanje i obrazovanje, ali kod nas u Srbiji imate dve grupe ljudi koji se bave životinjama. Jedni koji žive za životinje i drugi koji žive od životinja. I ti koji žive od životinja koriste sve moguće načine da se ispromovišu. I ovo što je sad, eto kažem, gde je završio taj pas. Znači, ovog dečka pratimo već dugo vremena i znamo šta radi, zloupotrebljava razne stvari. Ono, na primjer, sve njegove obije su plaćene. On kuka kako nema para za, ne znam, da nahrani životinje. A ko se malo dublje udubi u sve to i ko malo pogleda, sve su mu obije sponzorisane. Znači, radi se samo na društvenim mrežama, da bude što veći broj pratilaca, da bude što više. Druga stvar koja je problem, da smo već upozoravali, znači, i građane i poznate javne ličnosti koje jednostavno samo hrle tamo zato što je veliki broj pratilaca, da ga promoviše što više. A niko od njih ne gleda šta se dešava u pozadini. Niko od njih nije proverio, a kažem, evo vama, dajem ideju vama kao medijima i kao istraživačkim novinarima, proverite da li taj dečko ima registrovano udruženje, da li to udruženje ima žiroračun, a koji žiroračun on daje i gde se taj novac uplaćuje, da li taj dečko možda kupuje nekretnine od tog novca koji mu se uplaćuje na privatni račun i sve ostalo. Šta se tu dešava i šta se tu radi? Ja kažem, treba pomoći svim ljudima, treba pomoći i tom dečku takođe, treba pomoći i raznim drugim ljudima koji nisu viđeni uopšte. Vi imate po Srbiji ogroman broj ljudi koji brine o mnogo većem čak broju pasa nego što brine ovaj dečko. I ti ljudi, njima niko ne pomaže. Zašto? Zato što ti ljudi nisu na društvenim mrežama. Pa onda jednostavno kažem, šta se dešava znači sa tim ostalim ljudima? Znači, ko tu šta profitira iz svega toga i ko se kako promoviše iz svega toga? Znači, zato kažem, ovo je odlično rečeno. Znači, da li neko jednostavno to radi da bi sebe promovisao ili radi da stvarno pomogne životinjama? Ja znam konkretno, evo, koleginica Jelena, znači, koju znam lično. Znači, ona je zaposlena, ali sve svoje pare odvaja za pse, za ulične životinje, znači pomaže im. Ali nemate mnogo pratilaca. Ne, nema uopšte pratilaca. Slabo koristim društvene mreže. Znači, pa kad bi imali pratilaca, je li tako, imala bi više para? Jeste, ali znate kako, ja moram samo da se vratim, da ovo mi je jako važno. Znači, što sam malo pre rekla, mi imamo situaciju da je pas, kako god, koji god da je njihov motiv bio, da li su bile snađene, nesnađene, da li su to uradile zbog pratilaca ili zato što stvarno nemaju vremena, šta god, uopšte neću da ulazim u to. Znači, pas je odveden na mesto koje ne znamo šta je. Razumem. Znači, s druge strane, postoji mogućnost, ako su tačne te objave po društvenim mrežama, gde komšiluk, znači na sastancima sa opštinom, da deo pasa sa tog mesta, za koje ne znamo šta je, završi u Šinteraju državnom.
Znači, prihvatilište državno, što znači ja sam odvela psa tamo da ga spasim, a on će na kraju završiti u državnom šinteraju. A to kad kažete državnom šinteraju, to izgleda nešto mnogo negativno. Pa znate šta, znate kako, pa izgleda... Neće u sapun da se pretvori. Pa neće, ali znate kako, opet sad... Pa dobro, zašto služe azili? Samo da završimo, moramo završavamo. Jer azili služe kao prolazna stanica... Prolazna stanica do doma. Od ulice, od ovih lutalica do doma. Ajde da vam predložim ja nešto samo. Uradite jednu anketu. Znači, prođite malo da vidite razne azile, prođite kako to se izgleda, ali nemojte da se najavljujete da dolazite. Govorite o legalnim. Pričamo o svim mogućim i tim državnim i privatnim i ostalo. Skoro smo imali situaciju kad su me zvali, imamo dosta kontakata u medijima. Znači, zvali su me nekoliko novinara koji su rekli, jel možeš, molim te, da nam nađeš jedan azil koji će da nam otvori vrata da snimimo. Niko koga smo zvali neće da nam otvori vrata da snimimo situaciju u azilu. Zašto? Pa kada im je u kući haos, pa naravno neće imati goste. Znači, zato vam kažem, to je simptomatično. Razmislit ćemo, ali kad god smo nešto čačkali i pričali o psima, imali smo posle toga prilično ovaj muke i reakcije. Znači da tu postoji, gde ima dima, ima i vatre. Hvala vam na gostovanju, moramo da nastavimo sa programom.